Za slavu uvek pravim 3 vrste kolačića. Ovo je treći iz serijala, prikazala sam vam vanilice, gnezda i sada bajaderu. Bajadera se najlakše pravi, ne čeka se ništa, ona se topla formira i napravite sami i uživajte. Veoma je lako. Evo, 200 grama šećera, 200 grama vode, 200 ml. To samo treba da se otopi šećer. Znači, čim provri i nema više kristalnog šećera unutra, sklanjate. U vruću vodu sipate margarin 250 grama. I čekate da se otopi. Dodajte jednu vanilu za lepši miris. Blago promešajte i ostavite da se margarin otopi. Sada u njega dodajemo 300 grama mlevenih oraha. Pripremili smo i 400 grama mlevenog keksa. Pravite posno, stavite postan keks. Ja nisam dodala odmah sve, da ne bi bilo previše gusto, tvrdo, međutim, tačno je otišla mera 400 grama mlevenog keksa. Blago sam poravnala površinu da bi onda ravnomerno podelila na 2 dela. Masa ova deli se na 2 dela. Jednu polovinu prebacite u drugi sud. I tu ćemo dodati 100 grama rastopljene čokolade. Ja uvek koristim menaž čokoladu, ima predivan ukus, blago gorak koji daje specifičan ukus kolačima. Lepo izjednačite ovu smesu, da se čokolada lepo ujedini sa ovom smesom, da ne bude šarenasta. Eto, sad je gotovo, imamo jednu tamnu i jednu svetliju smesu. Sada uzimamo jedan pleh. To je pleh kao za štrudlu, znači 20 puta 30 cm. Lepo izravnjajte, pritisnite slobodno prvi deo tamniji i lepo ga izravnjajte. Sad odozgo dodajemo svetliji deo koji ćemo blago da dodajemo parcijalno, kašiku po kašiku. Ne smete mnogo da pritiskate da se donja smesa ne bi poremetila. Lepo, nežno izravnjajte i gornji sloj bele mase. I na kraju ćemo preko bajadere preliti glazuru od čokolade. Za nju nam je potrebno 150 grama čokolade i 5 kašika ulja. 1, 2, 3, 4, 5 i to ćemo rastopiti u mikrotalasnoj rerni minut, 2, ja mislim da je dobro. Vidite, ako vam se ne rastopi, znači dodajte još minut. Divno se rastopila čokolada sa uljem. Glazura kad se prelije sada i posle kad se bude sekla neće pucati. Nežno prelijte. Celu ovu smesu čokolade i ulja. Lepo rasporedite kašikom i malo ovako, da bude sve lepo. Okrenite i sa druge strane lepo izravnjajte. I naša bajadera je gotova. Nije bilo teško, nije trajalo ni 10 minuta, a ukus je neponovljiv. Nikad ne može da budu kupljeni kolači kao ove što mi napravimo. Nikad. Ostavite da se lepo ohladi i pre služenja isecite na štampici. Napravite, uživajte i zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinja na raskršću.